Projekat i inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u proteklih šest meseci u Pirotu je sprovela udruženje o sveženje. Projekat je imao dve faze od karijernog savetovanja i radionica pripreme za izlazak na tržište rada i obuka na radnom mestu u deset kompanija. Tu imali smo 10 kompanija, 30 praktikanata u različitim zanimanjima. Imali smo zanimanja za 21. vek gde smo obučavali mlade za digitalni marketing i lead generation agente, dok sa druge strane imali smo 20 kandidata u različitim zanimanjima koja se tiču tekstilne industrije, ugostiteljstva, prerade itd. Obuka je bila od velikog značaja Veliboru Nešiću koji je sticao nova znanja u oblasti digitalnog marketinga. Digitalni marketing je sam po sebi i jako širok pojam i mi smo naučili mnogo toga, do nekle, meni je to nekad i bio hobi, a sada sam, da kažem, naučio kako to mogu i da unovčam. Moji planovi su zapravo da možda pokrenem neki sobstveni biznis. Ovakve projekte GIS provodi širom Srbija. Šest pilot projekata odnosi se isključivo na podsticanje zapošljavanja Roma i teže zapošljivi kategorije društva, kaže Danica Belić, menadžer projekta upravo smatramo da je njima važno dati tu prvu šansu, taj prvi postrek u stvari ka zapošljavanju. I negde možemo da kažemo da smo u stvari do sada 1400 ljudi uključili u različite programe stručnih obuka, kako obuka za tržište rada, tako i za poznatog poslodavca. Međutim, ono što čime smo posebno u stvari zadovoljni jeste da je negde preko 800 ljudi je do sada našlo posao ili je zapravo povišalo svoj prihod nakon završenih obuka. Saradnja sa Pirotom nastavlja se novim projektom javno-privatnog partnerstva u kojoj će biti uključeni ZIP centar za mlade, udruženje osveženje i kompanija Rezolutesa. Cilj je uspostavljanje trening centra, kaže Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota. Mi smo to ovaj, zamislili kao jednu stepenicu ka našem konačnom cilju o kojoj gradonačnih stalno priča, a to jeste da Pirot bude jedan razvojni centar IT industrije. E, na ovaj način želimo da jednu kompaniju sertifikujemo da bude javno priznatni organizator aktivnosti, da ima državno priznati sertifikat gde možemo kroz neformalno obrazovanje da zaposlimo, zapošljavamo ljude dalje i da razmišljamo o razvoju. Nadam se da ćemo imati jedan mali savremeni trening centar gde će svako ko ima afiniteta prema tome, a uz pomoć naših civilnih i javnih partnera zaista ostvariti krajnji cilj, da to je da nađe, da nađe svoj posao. Grad Pirot, pored ovakvih projekata gde je partner ili podrška značajna sredstva izve za podsticanje zapošljavanja, kroz akcijni plan zapošljavanja grad izve oko 20 miliona dinara godišnje za realizaciju različitih podsticajnih mera.